Ako nemate pravilan mindset, džaba vam je sve u životu, verujte mi. Znači, pravilan mindset, moć podsvesti, moć namere i fokusa. Ovo je moć namere, ljudi, to vam je nevjerovatna stvar koja se dešava kad imate jasno zacrtanu nameru. Kako se sve to posle samo namešta. Sa ovim uspevaš mod preživljavanja u kome se svi nalazimo prethodno dok ne stignemo na svoj nivo. Odgovornost, koliko je odgovornost važna u svemu tome i posvećenost. I onda opet ovaj princip da ne bi došlo do zaborava, pa vi nešto tu učite, onda zaboraviti kao da niste ni bili ovde u ovom programu. To meni uopšte nije poenta priče, nego želim da što više ljudi probudim i transformišem. Šta je ovo amater, šta je profesionalac, kako vi od amatera da postanete profesionalac u onome što radite. I svako od nas ima tačno određenu stvar koju radi i koju treba da radi. Higijena uma, kako da se zaštitimo od svega ovoga čime nas bombarduju. Pa kako napredujemo u svemu ovome. Nije dovoljno da mi je učimo i da znamo čak i da prihvatamo čak nije dovoljno. Primjena je potrebna. I onda tu po rezultatima mi vidimo u stvari šta se dešava i tako napredujemo. Zato nam je potrebna jasnoća. Identitet koji nas, taj sluđeni identitet, kako da ga menjamo. Pa onda kako da oslobodimo naš pravi identitet. Pa ovo biti početak, raditi i imati. Znači mi želimo da imamo, radimo na tome, ali ko smo mi? Ko to sve radi? To je veoma bitno. Kako osloboditi taj pravi identitet? Pa onda svi ti problemi unutrašnji koji su samo indikatori kvaliteta našeg života, tu vam objašnjamo sve to. Za ljude koji su progresivni, shvatio da je ogledalo naše podsvesti nam samo predstavlja našu stvarnost. Pa onda šta je ego, kako rešavamo negativu, stres, zašto ispadamo iz takta, krize, padovi, tu sve, kako uspeti bez podrške, ili ja sam uspeo bez podrške. Podrška nam je preko potrebna, ali ako je nemamo, kako uspeti bez obzira na to što je nemamo. Šta u stvari znači otpustiti, ono kad kažu samo pusti u tom manifestiranju, ali samo da vam bude jasno, ako želite da budete u 5. dimenziji, treba da izađete iz 4. dimenzije, to je preduslov. 4. dimenzija vam ima manifestiranje, afirmacije, dobro, okej, sve je to u redu, ali dokle tako može da se živi? Sve je to nesigurno, sve je to zbrda zdola, treba nam sigurnost, sistem, treba nam pravi život nam treba. I onda kako biti harizmatičan, kako da oslobodite tu vašu pravu prirodu koja je harizmatična sama po sebi, ali je zarobljena. Kako da u momentu podigneš vibru i nabiješ samopouzdanje. Jedan dobru metodu imam, genijalnu, fenomenalnu metodu, kakvi dobre, maestralno, znači. Neutralizacija misli i emocija. Misli i emocije su vam zakačene, to su vam atributi ega. Kako da ih neutrališete odmah, da vas ne smaraju više. Šta je biznis? Psihologija autentičnog biznisa. Znači sve to moramo polako da pretakamo u 3. dimenziju, jer ako imamo mi ideja u duhovnom i nama je jasno sad u glavi šta preduzetnik koji preduzima stvari, šta je novac, to sam malo pričao, šta je prodaja, vi dajete na jedan profesionalni način, razumete, kad vam sve objasnim na jedan istinit način, vi nećete da se osjećate zbunjeno i kao što nam je sada, kad nam, znači nešto nije jasno, mi smo zbunjeni, imamo potpuno pogrešnu sliku o nečemu
pretpostavku imamo o nečemu koje nema veze, verujte mi, sa životom, a kad sve to lepo razumete, bit će vam imat ćete takav lep osjećaj u vezi svega toga da će vam biti potpuno prirodno sve to. Ko je vaš avatar? Šta je lični brend? Znači, lični brend je jedno neverovatno oružje. Lični brend je deo priče, a samo, recimo, kad bi učili o ličnom brendu bi bilo dovoljno i ova cena i sve ovo. A meni je to samo jedan deo priče koji je veoma bitan, jer lični brend vam dozvoljava da budete vi u realnosti, da budete celoviti u trećoj dimenziji, da se izražavate. Znači, lični brend, YouTube, digitalni marketing, online biznis, sve to ovde učite i osim što to primenjujete na svom biznisu, vi možete u startu da radite za drugi ljude koji će vam plaćaju velike novce, jer ovo znanje je sada veoma aktuelno i traži se prodaja, marketing, branding, ali na autentičan način, verujte mi. Postoji ogromna razlika, a sve je to jedna lakoća. Evo, pijačno cenkanje ili brand. Znate ono kad dođe neko pa krene da vam ubija cenu, ne ubija on vama cenu, nego energiju vam ubija. Kakva cena? Kako rezonuju bogati, imovina ili obaveza? Znači, sad ovako kako vi rezonujete, zamislite da je sve suprotno za 180. Tako rezonuju bogati. Zato su i bogati. Pričamo o pravim bogatašima, ne pričamo o krimosima i manipulatorima i lopovima. O pravom bogatstvu pričamo, o blagoslovenom, o autentičnom bogatstvu.